zdrav! Kroz dosadašnje epizode i druženja imali smo priliku da čujemo dosta toga inspirativnog i nesvakidašnjeg na temu ljubavi i braka. Ovoga puta moj sagovornik je jedan mladi gospodin koji je živ dokaz toga da romantični muškarci itekako postoje. Osim toga, njegova ljubavna i svadbena priča pobija uvreženo mišljenje da su žene te koje se prvenstveno bave organizacijom venčanja. Svoju ljubavnu priču ovoga puta donosi nam Marko Đurovski. U nastavku emisije Marko nam otkriva kako je neprimećeno uspeo da organizuje spektakularnu veridbu na Tajlandu, kojim su se nesvakidašnjim prevoznim sredstvom dovezli na venčanje i uz koju pesmu su on i Marija odigrali prvi svadbeni ples. Saznajemo gde možete pronaći savršeno odelo za vaš najlepši dan i zbog čega su venčanice Mirjane Vujčić vaš pravi izbor. Poznati gradski par Marko i Marija Đurovski stali su na ludi kamen posle 6 godina zabavljenja. I kako to obično biva, ovo dvoje mladih ljudi vremenom su shvatili da je njihovo prijateljstvo preraslo u međusobne simpatije, a potom i u ljubav. Mi smo se tad znali kad smo se videli, ja sam ju pošla sa istog fakulteta, braća Karić, management. Tamo smo se upoznali na jednom od predavanja. Nismo bili ista grupa, ona malo bolje zna engleski nego ja, pa je ona bila u naprednijoj grupi. I spojili smo se u 3. godini na bankarstvo, eto, bio je taj predmet, moram da, Branko Živanović, moram da napomenem i profesora, on je krivac za sve, jer smo išli redovno na njegovo predavanje, baš je bio onako oštar profesor i jedan od najboljih koji mi je ikada predavao, tako da smo se tu spojili, ja sam i zbog Marije moje malo pojačao to predavanje nego što bi inače išao, tako da eto. Mislim, dugo su trajala u noć, onako do kasno. Profesor je stvarno bio zahtevan i stvarno je urodilo plodom sve što smo radili. Pa čak, eto, ja sam se oženio. Na kraju sam se ja oženio. Ja sam napravio prvi korak tako što sam ja nabavio neke skripte koje niko nije mogao da nabavi. I na tu foru sam prošao. Ponudio sam moj sadašnji supruzi. Rekao, ja ću da ti pomognem da nađeš te skripte, da manje učiš, jer ona voli da uči mnogo. Ja sam im malo pomogao oko toga. Meni je fetiš garderoba. Naravno, fizički svidela mi se njeno lice, njena pojava, ali njeni stajlinzi. Mislim, ovo zvuči malo glupo, no, kad pričaš ljudima, verovatno, koji nemaju taj fetiš kao ja, ali meni je to, ona me oduševljavala svaki dan kako je kombinovala garderobu i sve to. Naravno, to pričam ovako dok se nismo poznavali. Posle sve je išlo dalje, ali to je nešto što me onako borilo s nogu kad sam je video. Rekao sam, ovo je moja srodna duša, isto kao ja, opterećena je garderobom. On oblači se po ceo dan, razmišlja šta će da ih kombinuje i tako da tome, da kažem, ono na prvu loptu oborilo s nogu. Niko ne može sa sigurnošću da tvrdi koja je dama imala tu čast da prva bude zaprašena, ali se veruje da je prvi verenički prsten dobila Marija Burgundska davne 1477. godine kada ju je zaprosio rimski imperator Maksimilijan I. On je svojoj izabranici darovao dijamantski prsten upitavši je da se uda za njega i od tada se praksa prošenja devojke zadržala i do dan danas. Maksimilijan je izabrao dijamant zbog njegove čistoće, lepote, skupoće i jačine kako bi pokazao izabranici koliko je zapravo njegova ljubav prema njoj ogromna i jaka. Takođe, veruje se da su dijamanti večni, što je još jedan razlog zašto se baš oni stavljaju na verenički prsten. Ali u modernom svetu verenički prsten prošao je kroz niz transformacija, a kada tehnologija umeša prste, onda je rezultat nešto zaista spektakularno i posebno. Ukoliko želite da za sva vremena zabeležite trenutak kada ona kaže da, ne morate da krijete kameru u obližnjem žbunju. Kupite verenički prsten upakovan u kuticu sa kamerom. Naime, američki studenti napravili su ukrasnu kutiju za prsten sa dugmetom kojim se aktivira video i audio snimanje. Kamera snima buduće supružnike iz svih uglova, tako da ne postoji rizik da neki trenutak ostane nezabeležen. U poređenju sa običnim vereničkim prstenjem, ovaj izum je zaista nešto posebno i netipično. Kada je reč o veridbi, ja sam rešio to bude u Bangkoku, jer to je moj neki drugi grad. Tamo sam skoro svake godine po 2 puta. To je kao moj drugi Beograd.
i realno je tamo veće iznenađenje nego da napravimo u Beogradu, jer nekako je očekivano ovde. I pošto smo toliko puta bili, ja nisam je zaprosio, tako se namestilo da ovaj put stvarno bude iznenađenje u našem tom omiljenom restoranu, na jednom neboderu. Jednostavno, ja da ispričam da jednu anegdotu, kad sam išao kupim prsten, pošto sam i tamo kupio prsten, jer jeftiniji su dijamanti nego ovde. Pa mora se razmišljati, bolje da dobije veći dijamant za iste pare nego manje. I tamo sam išao, kupio sam dijamant, tamo su imaju ti kao motori, kao mini taksi, tuk-tuk se zovu. Ta vozila, ja sad kupujem dijamant, neću da pričam o ceni, nebitno, i vozim se na tom motoru, znači mogu da me odžepare i to pritom idem u taj jedan deo grada gde je ta fabrika dijamanata, koji je onako malo je zapušteniji, u smislu nije toliko civilizovan, može svašta ti se desi. Sad kad vide stranca da ulazi realno u tu fabriku, zna se šta traži. Tako da sam onako kao rizikovao i ja sa sve onim dijamantom ko budala idem. Pritome ona čekala u nekom tržnom centru. Nije taj dan, kad sam kupio prsten, nije bio dan veritbe, nego sam ono 2-3 dana ranije pa da pripremim se. I ja sad sa sve tim prstenom izmislio sam neku priču da moram da odem negde. Ja nemam je, tamo su gužve, katastrofa kao sad u Beogradu kad se renovira. I bukvalno kasnim, onaj prsten štekujem, pošto je leto, samo je veoma toplo, nemaš gde ni da sakriješ celu tu kuticu, tako da je to bila cela peripetija, neki šorc veliki sam obukao koji nije svojstven za mene, da bi mi tu stavio prsten, znači bio sam malo čudan cel taj dan, tako da ono, i nije me provalila. Sva sreća, znači dobro sam odigrao, tako da eto, iznenadila se baš nenormalno. Ja sam nju zaprosio, ima taj jedan deo gde ne smiješ da se zadržavaš na tim stepenicama, koji je najlepši pogled, ja sam tu iznenadio i osoblje i sve, znači prvi put da je neko tu, mislim, verovatno je nego ja, od kad sam prisutan, nikad nisam video na tom mestu kad sam boravio da je neko zaprosio nekoga. Ja sam na tim stepenicama gde te ono obezbeđenje te bukvalno sklanja, ne smije tu da se zadržava. Ja sam tu kleko i onda je usledila ta prosidba i tako dalje. Pripreme za njihovo venčanje trajale su oko godinu dana, jer Marko i Marija zaista ništa nisu želeli da prepuste slučaju. Već u startu znali su gde žele da se venčaju, a podjednaku pažnju posvetili su i odabiru muzike, dekoraciji i svim ostalim stavkama oko čije su se organizacije međusobno podelili. U fazonu sam bio da izaberem, da baš da ono nešto mislim, ali imamo sličan ukus, tako da prepustio sam im oko tih nekih, da kažem, ženskih stvari, cveća, rasvete i to, da ona se igra sa tim. Ja sam razmišljao o muzici, kako će biti ozvučenje i tako dalje. Neke ono, pozivnice smo pravili zajedno. Uključio sam se, da kažem, 40% u organizaciju, a ovi 60% nekih estetskih, da kažem, ona je, mislim, kad žene to ispunjavane, zašto im to uskratiti? Sada se ja mešam, kao ne sviđa mi se ova lampa, kad me boli uvo kako izgleda lampa ili cveće ili ne znam ja šta. Pa venčanje je bilo u restoranu Franš. Ja tamo idem od malena, moji roditelji, moja porodica, tamo smo ono ceo život proveli i tamo se osjećam kao kod svoje kuće. Pritom je najlepši ambijent, gledali smo razne sale i definitivno smo shvatili da moramo tu da budemo, jer je stvarno najprijatnije se osjećam i mislim da ne postoji bolje mesto u našoj zemlji, pa možda čak da kažem, imaju Evropi koji mogu da stanu, ali Franš je za mene broj jedan, kakva je usluga, znači kvalitet hrane, sve sve. Franš je malo manji je po tom pitanju, mi smo baš imamo, ono, pošto imamo korenje iz Bosne, imamo to, znate kako ide, to je 10 kolena imaš, i stvarno smo svi dobri, nema ono, kao nekog ne poznajemo, ovo mi je rođak pa ga ne znam. I baš je bilo teško skresati taj spisak na taj neki broj da možemo da se popakujemo moji i njeni u tih 270, ja mislim da je bilo 280. Manje je više moto je kojim se Mirjana Vujčić vodi prilikom izrade svojih unikatnih modela venčanica. Glamurozne i luksuzne kolekcije zapravo karakterišu njen nezavisni duh i originalni modni stil, a sigurna sam da će Mirjanine haljine osvojiti i vaša srca. Ljubiteljima vrhunske mode, svojim rafiniranim i sofisticiranim stilom, Mirjana Vujčić prvi put se predstavila 2008. godine, a ubrzo potom nastavlja svoju priču u modnom studiju Mia Collection. Danas pod okriljem brenda Mirjana Vujčić, ona ostaje dosledna u dizajniranju čarobnih i otmenih modela za dame prefinjenog ukusa, ali i za muškarce izraženog karaktera. Modeli nastali u njenom modnom studiju odišu čistim glamurom i magnetski privlačnom elegancijom. Ono po čemu se Mirjana Vujčić danas izdvaja i
prepoznaje jeste jednostavnost forme, kao i retki jedinstveni detalji prožeti kroz tkanine nežnih pastelnih boja. Izbacili smo novu kolekciju koja nije toliko, da kažemo, taj wedding program, ali uopšteno ostajem prepoznatljiva tom nekom svom stilu i nisam pogotovo kroz te venčanice rob nekom trendu, ali provukli smo sada tu neku, da kažem, lavandu, mint od tih pastelnih tonova. I ono što je sada akcenat u novoj kolekciji, to su one velike mašne na jednom ramenu, znači negde stil 40-ih, jednostavne forme, vanvremenski modeli, dobri krojevi. Mirjanine kolekcije su pravi izbor kako za specijalne, tako i za različite dnevne i poslovne prilike, pa kao takve pronalaze mesto u urbanom životu svake moderne žene, ali i muškarca. Torbe smo počeli pre 10 godina kada smo startovali sve ostalo, ali sam posebno ponosna na ovu kolekciju. Ovo je Mia bag po mom nadimku, a one dve ostale, manja i srednja sa lancem bez ručke, su Aja bag po mojoj ćeri, njoj je nadimak Aleksandra, ali zove Aja. Tako da je ona Aja bag, a ovo Mia bag. Što se tiče samih, da kažem, boja, sada smo izbacili ovu lavandu i srebrnu. Srebrna je sa zlatnim detaljima i ova lavanda sa srebrnim. U ponudi su, da kažem, onako paleta pastelnih tonova. Od najnežnije neke puderaste, kremkaste, do baš onako one puder roza. Tako da ima sigurno jedno desetak nijansi koje mogu da se i po poručbini urade, a već onako i u studiju smo neke od boja ubacili. Sve je što se tiče izrade, velur, koža, nije postava, ovaj logo je rađen, onako da kažem, svaki za sebe, nije izlivan u nekom kalupu. Zlatni detalji, kada je zlatni lanac u pitanju i zlatni logo, rađen je u pozlati 24 karatnog zlata. Ovo je hromirano zato što se više ne koristi nikl koji ne sme da ide, da kažem, direktno uz telo. I mislim da je svakom onako detalju posebna pažnja od svakog ovog detaljčića, karabinera koji može da se skida, tako da može da bude onako, da kažem, samo u ruci da se nosi ili da bude na ramenu. Dozvolite sebi da se osjećate veličanstveno i neodoljivo u svakoj prilici. Prepustite se tajanstvenim senzualnim notama raskoše i savršenstva u originalnim modelima Mirjane Vujčić, jer jednostavnost je ključ elegancije. Išli smo zajedno u Milano sa našim majkama. Mislim, one su birale, ja sam bio tu sa njima vozač, ja sam bio vozač. Tako da ona je tamo izabrala tu neku venčanicu, ne usetim kako se zove. A ja sam modelo tražio baš dugo i na kraju sam morao online da ga poručim, jer sam ga našao isto baš u Bangkoku kad sam bio, a Paul Smith je u pitanju, ali nije bio moj broj. I onda sam jedva našao baš to delo, jer sam bio, zacrtao sam u glavi da bude karirano i on je jedini imao te neke dezene u tom trenutku. Tako da, teško sam došao do dela, ali hvala Bogu, stiglo je na kraju, malo sam ga susio, ali sam bio zadovoljan. Bilo, ja sam išao po Mariju u onom autobusu, ko to tamo peva, teo sam da mi celo društvo bude tu da napravimo atmosferu i mislim da je malo dosadno, ono, kao idu kola razdvojene, ovako je bio odmah pun gaz kako smo krenuli iz kuće, samo smo prenijeli sve to u autobus. Jedino što nismo mogli da skrenemo, jedva smo skrenuli ulicu sa tim autobusom, jer je kod nje tamo na Pašinom brdu je onako malo guže su ulice, još su parkirani svi. Nismo planirali da iz tog ugla, pa smo morali da kružimo skroz na početak druge ulice da bi išli pravo do njene ulice, ali to nije neka anegdota, da kažem, ni neki peh. Samo ono, autobus ide malo sporije, pa sam malo preračunao se da stignemo do crkve. E da, ima još jedna situacija koja se desila u tom autobusu kad smo već krenuli ka crkvi. Ljudi su toliko bili oduševljeni, gledali su onako, svi smo bili odelima. Ja sam rekao, Marija, ovako se sigurno ti to osjećao, jer mi onako prolazimo, svi staju, gledaju, mašu nam, mi svi imamo mašu, ne znam ko. I oni kao slika i to, mislim, nemaju predstavu šta se dešava, jer stvarno je čudan onaj autobus u današnje vreme da se pojavi na beogradskim ulicama. Oni ga koriste za slikanje, to nije se, retko kad se tako provozaš baš kroz sam centar, jer smo u Sabornoj crkvi, baš ovdje smo se uzeli.
znamo za poslovicu koja kaže da odelo ne čini čoveka. Ipak, mladoženja svoje odelo za svadbu treba zaista pažljivo da izabere, jer će ono uticati na njegovo raspoloženje, a samim tim i dati pečat toj značajnoj ceremoniji. Stoga vas u narednim minutima vodimo u butik Zid 2. Kada pomenemo venčanje, većina pomisli najpre na mladu i na njenu venčanicu. Međutim, muška odela za venčanje zaslužuju podjednaku pažnju. Izbor onog pravog nije lak, a danas su u trendu odela koja prate mušku figuru. S obzirom da su letos bile aktuelne nešto svetlije nijanse bež, sivih i plavih, sada kako je hladnije vreme, svakako su u trendu više tamnije nijanse. Tamnije nijanse sivih, to su grafitno siva, antracit siva, najtamnija teget, kao i crna koja apsolutno nikad ne prolazi. Kada su u pitanju materijali muških odela, svakako najbolje je da to budu prirodni materijali. Zimi su to najčešće 100% vuna sa eventualno malim primesama viskoze. Crno odelo naravno ostaje vanvremenska klasika, a na vama je da odlučite na koji način ćete ga stilizovati nekim od detalja koje ćete također pronaći u butiku Zid 2. Kako bismo izbjegli efekat crno-bele klasične kombinacije, najbolje je da uz vaše odelo sa belom košuljom kombinujete kravatu koja će se slagati sa mladinim detaljima koje ona nosi taj dan. Da li je to Biedermeier, cipelice, na primjer crvene cipele i crvena kravata. Također zanimljivi detalji poput lančića na reverima koji su ponovo aktuelni kao što su nekada, na primjer, bili zlatni satovi sa lancima. Prsluci su također nešto što je jako zanimljivo i uvek elegantno. Također preporučujemo košulje sa duplim manžetnama na koje ćete staviti elegantnu dugmad za manžetne. Dugmad mogu da budu u kompletu sa iglom za kravatu koju također možete da ponesete i koja će lepo osvežiti tu vašu kombinaciju ili zasebno. A ukoliko se dvoumite da li da kompletan styling dopunite kravatom ili leptirmašnom, evo šta nalažu aktualni trendovi. Kada bismo napravili poređenje između leptirmašne i kravata, do skoro su leptirmašne imale prednost, sada se ponovo vraćaju kravate. Što uže, što šire, čak se i više ide na širi model muških kravata. Butik ekskluzivnih muških odela Zid 2 nalazi se u tržnom centru City Passage, gde vas očekuje sve što vam je potrebno kako biste pored mlade i vi zablistali na vaš najvažniji dan. Pozivnice Terzić za venčanja, rođendane i sve vaše svečanosti. Moderan dizajn i raznovrstan asortiman naših pozivnica pomoći će vam da pronađete pozivnice skrojene prema vašim željama. Birajte između 500 različitih modela i uputite vašim gostima pozivnice koje će vas izdvojiti od ostalih. Pozivnice Terzić. Bajka može da počne. Salon Venčanica Dar. U samom centru grada, naše ljubazno osoblje pomoći će vam da ostvarite vaše snove. Očekuju vas venčanice ekskluzivnog italijanskog brenda Demetrios i Cosmo Bella, kao i dizajnerske venčanice skrojene po vašem ukusu i želji. Dobrodošli na mesto gde čarolija počinje. Salon Venčanica Dar. Magazin Venčanje. Sve što treba da znate o organizaciji vaše svadbe u prvom srpskom magazinu o kulturi venčanja. Već 15 godina sa vama. Venčanje je uvek u modi. Salon muških odela Zid 2 za venčanje i sve svečane prilike. Jedinstvena radnja u Srbiji za mladoženje. Zid 2. Budite jedinstveni u najlepšim trenucima vašeg života. Tržni centar City Passage, Obiliće Venac. Knjiga koja će ponovo ujediniti Jugoslaviju. Spektakularni akcioni roman Marka Vidojkovića u kojem jugoslovenski komunisti spasavaju ne samo svoj univerzum, već i naš. E, baš vam hvala, Marko Vidojković i vaša Laguna. Škola glume Kreativno Pero Plus. Oseti pozorišne daske i zakorači u svet filma. Postani najbolji uz najbolje reditelje, glumce, plesače, pevače. Ako imaš između 6 i 18 godina, prijavi se. Nova generacija kreće sa programom 7. oktobra. Škola glume Kreativno Pero Plus. Za prvi ples, eto to,
da bude, ja sad se setio kao te anegdote, bio Ivan Gavrilović. Jer on mi je bio idol kad sam bio klina, samo sam njega ono slušao. I eto, tu pesmu hoću s tobom da đuskam. Poželeo sam i ja i Marija, naravno, da tako krene svadba. I mislim da je to bio okidač, jer taj prvi ples nije ono bio neka balada, sad ono, da smorimo ljude. Nego odmah su se svi priključili i odmah je nastao haos. I onda je ekstra orkestra nastavila u tom fazonu, malo funky, malo ovo, i krenulo je dobro zezanje. I bio je jedan čaroban dan, sve zajedno nekako se poklopilo, mislim da ne bi to moglo se ponoviti sada. Kako u malim, tako i u velikim gradovima, određeni svadbeni običaji zadržali su se i do današnjeg dana. Oni ne izostaju ni na savremenim venčanjima koje organizuju pripadnici domaćeg i svetskog jet seta. Iako mnogi ne znaju njihovo poreklo ni pravo značenje, ljudi širom sveta ih praktikuju iz razloga što su zabavni i neobični. Neizostavni detalj na svakom venčanju je mladenačka torta. Ukrašena sa puno detalja, velika i raskošna, torta zaista daje svadbi posebnu draž i uglavnom se iznosi uz prskalice i vatromet. Tradicija da mladenci zajedno seku prvo parče mladenačke torte nastala je još u antičkom Rimu, a simbolizuje srećan zajednički život i plodnost. Parčići torte koji se daju zvanicama na samoj ceremoniji venčanja predstavljaju prvi zajednički posao koji mladenci dele zajedno. U braku se podrazumeva da će parovi sve poslove, dobro i zlo, deliti ravnopravno među sobom, pa tako i ovi parčići simbolizuju međusobno deljenje. Ovaj običaj je zabavnog karaktera i način da se mladenci nakon naporne organizacije i tenzije malo opuste i zabave. Oboje strastveni ljubitelji putovanja, Marko i Marija, osmislili su medeni mesec i snova. Ipak, na put su se otisnuli tek kada se završilo svetsko prvenstvo u fudbalu, koje je sin proslavljenog fudbalera sa pažnjom pratio. Išli smo u Ameriku, pošto smo bili par puta u Njujorku i rešili smo, pošto ja obožavam Ameriku, mislim sad ćemo osuće drvi kamenje po meni, kao Srbije protiv Amerike, ali ja sam tako odrastao sa tim njihovom muzikom, filmovima. Imao sam želju da obiđem neke stvari i Havaji su mi onako bili broj jedan, tako da smo napravili celu turu od tih nekih većih gradova. Mesec dana je baš i bukvalno bio medeni mesec. Mesec dana je to trajalo i to je to. Ne postoji ključ, ne postoji pravilo, jer to sve zavisi od osobe do osobe. Pritom, se i mi svi menjamo vremenom, tako da i ako kreneš u neku priču, pitanje je kako će da se završi, jer čovjek što je stariji sve ima manje razumevanje za neke stvari i baš eto kad sam spomenuo razumevanje, to je broj jedan, znači moraš da se odrekneš nekih stvari koje su ti mnogo značile, makar to bile sitnice, nekom i sitnice mnogo znače, neko malo vremena, jednostavno ako se odlučiš za taj korak, znači moraš da daš sebe 300%, jer posle dolaze i deca i to, evo ja sam sad dobio i dete, tako da samo rastu i rastu te odricanja i znači to moraš da prihvatiš kao blagoslov, a ne kao nešto teško. I jednostavno, znači samo je do pristupa, iz kog ugla gledaš. Ako gledaš da je to neka katastrofa po tebe, onda znači nisi ni bio spreman da ulaziš u tu priču i napravio si grešku. Tako da vremenom će ti se pokazati, imam dosta primjera u svom okruženju koji su kasnije sazreli, mislim na mnogo starije ljude, ali kasno je, zato je to mnogo je teško proceniti pravi trenutak u životu kada si spreman za tako nešto. Stigli smo do kraja Markove priče, a neka nova vas očekuje za tačno 7 dana. Ukoliko ste nešto propustili, onda posetite naš YouTube kanal Venčanje od A do Da. Na samom kraju današnjeg druženja zahvaljujem se kao i obično hotelu Helvecija, salonu Venčanica Dar za haljinu i Akademiji Šobota, Bojani Dereti za make-up i Tanji Šoboti za frizuru. Doviđenja!